Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Nataša Kondić, Anja Andrić, Draga Jovanović i Luka Radivojević. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada naš survivor, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Dobreče. Jeste dobro, sve okej? Malo nas je ogrijalo sunce danas. Nadam se da će i sutra. Ne bih volao da pada kiša dva put. To nije okej. Predlažem da krenemo od sporta, može? Da. Veliki naslov u novinama. Novakova poruka o Kosovu baš digla prašinu. Pa na šljaci nije ni čudo. Verujem da tu poruku delimo svi. Ako ne poruku, svi sigurno delimo zabrinutost i podršku prema Srbima na Kosovu i Metohiji. Izuzetno im je teško i nadam se najboljem za njih. Nemam šta drugo, ne znam šta bi drugo mogo da uradim. Ja ću nastaviti s mojim glupostima, to ne znači da vam ne želim dobro. Ali možda vam i prija da ja lupam gluposti, da se malo opustite, nemam pojma. Ognjen Vranješ od dolaska u Partizan kaže, mogu svakoga da pogledam u oči. Šta je on sve jadan gledao? Basketaši Srbije demolirali Madagaskar. Kovalski nije bio dovoljan za pobedu, Major i Riko indisponirani. Muškarcu preti. Muškarcu preti amputacija penisa nakon seksualnog maratona od 24 sata. A da je bilo 6 minuta ko svaki normalan čovjek, sad bi već pio pivo sa ortacima. Tako. Normalno. Umesto u toalet, čovek otišao u prirodu, aligator mu odgrizao ruku. I sad nikome nije jasno kako je obrisao dupe. Niko ne zna u kom trenutku je aligator... Zamislite, pa ja verujem da je do toga i došlo kad je on krenuo da ovaj aligator ga je... Sad, zamislite to. Osim te tragedije koja mu se desila, kad je došla hitna pomoć, on je bio usran. Pa pretpostavljam da nije stigao da... Je li tako? Naslov. Muž me je 22 godine varao sa mojom majkom. Eto, sad je drama i kad si dobar sa taštom. Dajte da... Evo čega treba da se pridržavate ako imate masnu jetru. Plota. Uskoro... Uskoro počinje ugrađivanje čipova u mozak. Dobro, naš Bane može Miđušu da stavi, nema veze. Bane, ja te pozdravim, brate, ne daj se. Ako te uopšte zanima, nije zadovoljstvo vređati te ako nisi tu. Eto, nije to to, ali ja ću ipak nastaviti. Čime su se ljudi brisali pre toalet papira? Mi smo tada bili po Turcima, pa nije moralo ničim. Igre na travi koje pamtimo iz detinjstva. Jednom smo ja i ortak sat vremena davali dijagnozu mom kumu na engleskom sa švajcarskim akcentom. Rekao sam da će bend jedini da shvati. Žena me je prevarila sa ocem, sad sa njim čeka blizance. Ne kukaj burazeru, nego hrani, braćo se žene, pa da i ti kresneš nešto. Gledamo zanimljive činjenice. Aleksandar Vučić je 26. maja napravio najveći skup u istoriji Srbije, a ujedno i drugi najveći te nedelje.
Srbija je jedina zemlja na svetu u kojoj se vlast obračunava sa nekom porodicom zbog šaljivih majica. Nauka je ustanovila da AI tehnologija i Nebojša Krstić nisu u stanju da proizvedu humor. Srpska napredna stranka je aktivirala Jelenu Karleušu, a isti efekat bi dobili i da su bacili bombu u poljski WC. Najveći izum pronalazača Željka Mitrovića je predsednik države koji životom brani njegov privatni biznis. Da. Hrvatica Marija Zadravec ide na evropsko prvenstvo u seksu. Najteže će joj biti u grupnoj fazi. Anže... Anđelina Jolie pokreće novi biznis. Od smeća će proizvoditi odeću, jer već 20 godina tako pravi filmove. Turci u Nemačkoj slavili Erdoganovu pobedu, pa se sukobili sa policijom. Realno, nemam foru, samo mi slatko se Turci i Nemci tuku između sebe. Šta da radim? Kusto srpsko! Hrvatski carinici su u vozilu pronašli mrtvog mrkog medveda. Pa koliko pretresaju ti carinici kad ne možeš više ni mrkog medveda da sakriješ u kolo? Mora da je interijer bio bele boje čim su videli medveda ovaj unutra. Koja je žena sa kojom Al Pacino čeka dete? Ako Pacino nije nešto drastično menjao, onda je majka deteta. Gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 2. jun 2033. godine. Pevačica Jelena Karleuša se napokon pridružila borbi protiv svake vrste nasilja u Srbiji i nije objavila novi album. Predsednik svih građana koji glasaju za njega, Aleksandar Vučić, najavio je veliki protest protiv šoa Survivor. Ne postoji drugi način da se mi, naprednjaci, izborimo za željene programske šeme na privatnim televizijama, osim na ulici, poručio je Aleksandar Vučić. Pronalazač Željko Mitrović predstavio je najnoviji model drona, Krletelica 2033, koji nosi Nebojšu Krstića od prozora do prozora građana, da i marketinški stručnjak pojasni da žive u dobro uređenom društvu. Predsednik svih građana koji glasaju za njega, Aleksandar Vučić, na svojoj autorskoj televiziji Pink, poručuje pomirljivim tonom da je spreman na dijalog sa izdajnicima, lešinarima i hijenama i da nema potrebe za rečima mržnje, makoliko druga strana bila prezrenja dostojna i odvratna. Crkli da Bog da, sve najbolje vam želim, poručuje Vučić. Opozicija u Srbiji postigla dogovor oko ciljeva i modela smene vlasti za 2023. godinu. Možda kasnimo 10 godina, ali to sada i nije važno. Važno je da smo se dogovorili kako da smenimo SNS. To što državom vlada Narodni pokret za državu je samo jedna manja prepreka. Sada ostaje samo da se SNS vrati na vlast i gotovi su. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Pročitao sam jednu uznemirujuću vest. Kaže, Mile Kitić se ne zove tako. Inače bi ispalo da je tako Kitić. Splav Vesne da Vinče potopljen. I sad mora da vesla da Vinče. Glumac, glumac Milan Vasić se pita ako zaboravimo tradiciju, ko smo mi? Dobro je, druže, izmislit ćemo je ko Hrvati. Šta nam teško? Naslov u Kuriru pikanterije Zorice Marković sa dečkom. Jelek pikanterija i opanci. Ne zaboravite, živimo u najluđe vreme ikada što se Srbije tiče, tako da eto, drago mi je što se bavim humorom u ovo vreme, ali mi nije drago što sam ceo život proveo u ovom vremenu. Međutim, nije lako ni onima koji vode ovu zemlju, posebno predsedniku, ukoliko se malo zadubite u dnevnik iz njegovog detinjstva, vidjet ćete i shvatit ćete sve. Dnevnik malog Aleka. Dragi dnevniče,
Više nisam predsjednik odjeljenske zajednice jer ne pripadam samo svom razredu, nego cijeloj školi. Ja sam kao zvona. Napravio sam super žurku, ali nije bilo mnogo drugara jer je loše vreme. Odavno lošije vreme nije bilo, a teško da će i biti. Dok smo mi bili na žurci, Aljbi nam je zauzeo klupu na severu učionice. A i kakva je to žurka ako se ne probudiš i shvatiš da si nešto izgubio? Sve u svemu, stalno neki problemi. Da. Lep naslov u novinama, Vučić primio finskog ambasadora u oproštajnu posetu. Nažalost, odlazi finski ambasador. Vučić otkazao put u Bratislavu, a Bratislavu laknulo. Aleksandar Vučić je rekao, neću da učestvujem u razaranju Srbije. Valjda je zato i otišao sa mesta predsednika SNS-a. Zamislite stvarno, on sad ima ovaj pokret, njega boli očka živo i naprednjaci nisu normalni što rade, ovo je katastrofa. Ovo je nepodnošljivo. Smenite ih sve. Za 3 mjeseca ove godine udeo dečijeg programa u ukupnom programu na Pinku je bio samo 0,02%, a na Happy-u 0,01%. Izgleda da nisu računali Vučićeve bajke. Kao što sam već rekao, predsednik Vučić je dao ostavku na mesto predsednika SNS-a. Ne može više da gleda čovjek šta rade Brnaba, Mali i Vesić. Da je... Orlić zaspao tokom sednice Skupštine Srbije, zato što Orlići rano lete. To je... Čovjek spava, boli ga, ovo. Srbija je dosadna zemlja, pa se spava. Ne znam li ste primetili da oni nikad nisu na poslu. Ne znam da ste primetili, njih treba da bude 250 u sali, i ja mislim da ih nikad nema više od 20, sem kad se glasa pa moraju da dođu, ali ja ne znam šta mi njih, zašto mi njih plaćamo. Jer ima neko od vas privilegiju da ne dođe na posao i da bude plaćan za to i da ga niko ništa ne pita? Ne, radi o odborima. Pa oni ne rade ništa. Znači, ja jedino što vidim u parlamentu je opozicija i ovih 10 lajavaca naprednjačkih zaduženih za program, da tako kažem. Kao što znate, imamo rubriku Žurnal koja prati kretanje našeg predsednika, ali ne samo kretanje, nego i ponašanje. I ne samo ponašanje, nego i njegova dela, a posebno njegova nedela. Žurnal. Predsednik Vučić je govorio na predsedništvu SNS-a pred 3.500 delegata. Samo dan ranije je održao miting u Beogradu pred istim brojem ljudi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je dao ostavku na mesto predsednika SNS-a, a njegovo mesto je zauzeo Miloš Vučević. Sada je Aleksandar postao jedan od nas i on ima šefa. Predsednik Vučić je sada šef Milošu Vučeviću u državi, a Miloš njemu u stranci, isto kao i Ani Brnabić u stranci, a ona njemu u vladi Srbije. Ali predsednik vrhovni komandant Milošu Vučeviću, koji inače upravlja vojskom, čiji je obveznik i predsednik. Da, na redu je rubrika Biser nedelje. Ja je obično posvetim medijima, ali sada ću je posvetiti jednom medijskom događaju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić dao intervju za CNN, što je uvek lepo da naši državnici imaju priliku da kažu celom svetu šta se kod nas dešava, ali ovo je bilo duplu korist imamo iz ovoga, jer je predsednik Vučić prvi put od 2015. godine imao priliku stvarno da komunicira sa novinarom i da onda vidi kako to izgleda kad s druge strane nije ono tenis u zid, nego ima protivnik koji vraća loptu. I u svemu tome, ne mogu da kažem da se loše snašao se korektno, ali nekako nije mi delovao dovoljno hrabro, nije mi delovao dovoljno odlučno. Da kažem narodskim rečnikom, nije mi delovao kurevito kao inače kada ga gledam na našim televizijama. Poseban trenutak koji sam izdvojio, bilo je pitanje koleginice sa CNN-a o tome da li ćemo mi priznati Kosovo. Za budući napredak Srbije.
Ali da li priznajete Kosovo kao nezavisnu i suverenu naciju? Nisam vas čuo. Moje pitanje je da li priznajete Kosovo kao nezavisnu i suverenu zemlju? Mi priznajemo povelju Ujedinjenih nacija i rezoluciju Ujedinjenih nacija. Eto, ali smo uvek spremni da razgovaramo o svim rešenjima i kompromisima. Uvek smo bili spremni za to i uvek ćemo biti. Kakav je ovo odgovor? A? Kakav je ovo odgovor? Posle svega što smo prinuđeni ovde da slušamo svaki dan, posle svega što trpimo, posle onoga što se dešava dole, kakav je ovo odgovor? Šta smo spremni? Da razmislimo? A? Eto, ja ću da vas ostavim sada, svaki moj komentar odvešće me na sud, a imam mnogo termina tamo, ne mogu da postignem sve. Večeras imam sjajne goste, Nataša Kondić, Anja Andrić, Draga Jovanović i Luka Radivojević, odmah posle reklama ovde. Ostanite sa nama. Sam očekivala neku hranu. Neku. Preko puta Lea Kiš snima. Možda trče. Jako sam se iznenadila, prijatno da si malo tvigi nego na CV-u. Opet se pozivam na tu žensku koaliciju. Jeste da su stvarno žene ove sezone bile odlične. Potpuno duboko čišćenje čoveka. To plavo pleme mi je delovalo malo drugačije. Mi smo ono ko onaj bračni par koji neće da se razvede, najbolje bi bilo da se razvede. I kako ste uspjele da nemate izraske, da nemate dlake? Posle mesec i po dana kupanja u tom moru, da mi je koža bila tako mekana. Nije, ne, stvarno je lepo izgleda. Ja inače ne hvalim muškarci. Ja sam toliko propotam. Šta radiš večer? 15. Škorpija, tarantula, zmija, žab. Nije to bila velika škorpija. Pokušala sam da je izvadim, shvatila sam da je škorpija. I ovde se svašta izdogađalo. Dođemo i čujemo sve te informacije i onda još o sebi čitamo takve stvari. Stavljaju epitet loše majke, pošto sam, jeli, stetovirana. Treba da živimo za neko bolje sutra, ako je ovo bolje sutra. Tako svaki je dan u najavi, za tlaku promašen broj na lutri. Mi ćutimo, mi čekamo, i svake nedelje nova razglednica. Potpis drugi, a ista lutanja, poludeću, ma izdržat ću. Naš grad. Da najzad se izvučemo. Mi ne tražimo raj na zemlji, samo daj nam da počnemo da živimo. Naš grad je umoran, al malo treba nam da najzad se izvučemo. Mi ne da počnemo da živimo. Aha. Dobro, vreme za moje večerašnje gošće. Siguran sam da su mnogi nestrpljivi da ih malo čuju i vide obučene, lepe, čiste, okupane. Sa nama će večeras biti polufinalisti, finalisti i pobednica Survivora. Molim vas velikim aplauzom da pozdravite Natašu Kondić, Anju Andrić, Dragu Jovanović i Luku Radivojevića.
Dobro večer, dobrodošli u moj skromni šov. Ja bih hteo da odmah počnemo od nečega što si ti primetila, a to je da ja deblje izgledam na televiziji nego što sam uživo. Tako je, jako sam se iznenadila. Prvo, dobroveče svima. Pusti nje. Da, jako sam se iznenadila, prijatno da si malo tvigi nego na TV-u. Što bi se rekla? Na TV-u si mnogo deblji. Da, je neko rekao i da sam višlji na TV-u. Ja sam njoj šapnuo da kaže, ali... Ne, nema veze. Vidi, nikom nikad nije rekao da sam više ni u jednoj varijanti. Tako da meni to stvarno hvala do neba. A sad da pređemo na ovu glavnu temu, a to je Survivor. Šalim se. Rekao sam polufinalisti, finalisti, pobednica. Još jedna sezona je za nama. Bila je drugačija od prve, bar po mom mišljenju. Ne znam, sad ćemo da čujemo vaše utiske. Ali ajde krenemo od tebe kao pobednice. To je prirodna stvar. Donela si pobedu u ženskom rodu, što se slavilo danima ovde u Srbiji. Ja podržavam to. Kako se osjećate, gospođo pobednice? Osjećam se fenomenalno. Baš danas kada sam dolazila kod tebe u emisiju, mi je onako negde opet me opalilo da sam ja pobedila. I onako na autoputu zove muža i kaže mi, ej bre, ja sam pobedila. Zato što mi uvijek onako u naletima mi dođe, još onako nisam skroz to shvatila kako treba, ali nosim se sa time kao prava pobednica. Da, pa dobro vidi, mora se navikneš sad. Da, mora. Luka, ti mi reci... Osim što ti je sigurno bilo prijatno, poslednjih nekoliko dana provedeš sam sa ovakve tri izuzetno lepe i zanimljive žene. Da li nosiš još neki utisak iz ove sezone? Joj, nosim mnogo utisaka iz ove sezone, a nekako pre svega nosim te utiske, te slobode koje smo tamo osetili, potpuno, to sam ponavljao sad. Vidio sam to i da, negde u polufinalnoj epizodi si pričao o tome, ja mislim da te to promenilo kao čoveka, da ta činjenica da si odvojen od tehnologije utiče na svakog od vas na poseban način. Apsolutno, mislim da uopšte priroda utiče blagotvorno na čoveka, pogotovo u ovom šou gde smo bili odvojeni 3 meseca od... Nismo imali dodira sa tehnologijom, sa modernim načinom života i mislim da smo se onako vratili u onu srž i da se probudilo to pravo, ono, pravi čovek, izvorni čovek. Čekaj, ti je uopšte bio rođen pre tehnologije. Kako? Bio rođen pre tehnologije, ne znam koje si godište. 91. godište. A, dobro, da. Još sam ja u onom bubu, znaš kako je krenula. Da, ti si prvo živo mobilne telefone, pa onda internet, pa ovo, pa ono, da. To je sve. Za mene je to bio stres. Ja sam igrao u zmijicu, čoveče. Da, sve mi je jasno. Anja, draga, opet se pozivam na tu žensku koaliciju. Kako sam ja gledao, nekako... Videlo se da vas tri imate neku energiju vrlo zanimljivu, kao da ste drugarice koje su se zajedno prijavile i onda ušle u program. Da li je to neki utisak moj pogrešan ili se to zaista tamo desilo, da se desilo takvo prijateljstvo među vama devojkama? Pa evo ja prvo da sjajim, dobro večer. Zadovoljstvo je biti večeras ovde, samo da je kažem da meni toliko krče creva, toliko sam gladna. Gladnije nego kad sam bila u Survivoru, ne znam što je ovo. Da li, dogovorili smo se da morate budete gladni da bi bila autentična epizoda. Ja sam očekivala neku hranu, neku pustinu. Na meni se čini grmi, ono u stvari to se... Zamisli, znaš da je hrana ovde preko puta Lea Kiš snima? Možda trče... Da, bodeš. Da trče nazad, znaš. Pojavlja se žitu, samo ti kažem što, ona ima toliko gostiju, neće nikoli da primi. Eto, ime je hotela da kažem. Samo ušutaj, mazni ćevap i izađi. Znamo mi kako se to radi. Da. Šta strano je vezano za ovu temu? Pa nekako se to sve spontano izdešavalo. To zbližavanje između nas, to je nekako od početka tako krenulo i sa Natašom i sa Dragom i tako je to nekako na kraju smo se mi izdvojile kao eto žene, što mi nismo ni žele, mislim ja bar nisam žela da potenciram da to isključivo žena mora da pobedi žena i to. Jeste da su stvarno žene u ovoj sezoni bile odlične i nekako se to sam sled okolnosti se tako izdešavao. Nismo mi to potencirale, mora tako da bude i mi ćemo... Nisam ni mislio, ja nisam stekao taj utisak. Meni baš delovalo da je to bilo toliko prirodno da sam tu pred kraj počeo da verujem da ste se poznavale pre... Pa nekako i ti neuslovi, da li si ti kliknuo sa nekom osobom tamo ili ne, opet te zbliže jer ti prođeš sa svim tim ljudima neke neuslove koje nikad ne bi ni doživeo u vanjskom svetu. I nekako opet te izbliže i nas su zbližili na neki opet poseban način, cijelo pleme, i plavo i crveno, pogotovo kad su se ujedinili, pa sad da li si s nekim mnogo bliži ili ne, to je neka druga stvar, ali svi smo prošli neke možda najteže trenutke tamo. Hteli, ne hteli, ja priznamo to, opet ti je ta osoba na kraju dana neki način draga zato što ste zajedno prolazili te teške trenutke. Dobro, to je neki fazon kao drug iz vojske. To sam ja baš... Da, te spoji neka muka. Ali su ti u vojsci, ali... Da, ali ja sam bio, ne
brini, sine. Mene je zakačilo sve što možete zakačiti. Ti si bio onoj voj. Mnogo sam mator na našem mestu, ali to sad nisam teo o tome da pričam. To Plavo pleme mi je delovalo malo drugačije nego vi. Kapiram da kada ste se vratili, da ste verovatno odgledali te neke epizode i videli da je, ne znam, u tom Plavom plemenu nisu odnosi bili, mislim da su bili lošiji nego kod vas, ajde tako da kažem. Pa ja sam gledala to i mi smo ih gledali uživo. Mi smo gledali njihove svađe uživo. A mi smo se vodili time... Pa da li ima nekih detalja koje smo... Ima svašta. Mislim da su samo psovke zapravo izekli. Ali mi smo njih gledali i bili smo u fazonu, ja super, mi iako se možda ne podnosimo, ali mi harmonično delujemo, kako mi lepu sliku šaljemo napolje. Onda izađemo napolje, vi ste dvolični svi, oni su realni svi, oni su se odvojili. Dobro, nisu imali taj radikalni potez, ako ne slažemo se, odvojilo se pleme, čovječe. Da, a mi smo ono ko onaj bračni par koji neće da se razvede, a najbolji bi bilo da se razvede. Kao zbog djece ostaju zajedno. Zbog hrane ostaju zajedno, zbog vatre ostaju zajedno. Vi ste imali neku seriju poraza u borbama za hranu. I tu smo svi strašno počeli da brinemo za vas. I mi smo. Svi koji živimo u zemlji crvenog plemena. Bili smo u fazonu, ej, ovi ljudi pobeđuju kad ne treba, kad treba gube. Kako došlo do toga? I uopšte, koja je tu sad fina, tanka linija između pobjede i poraza? Ja bih rekao da tu odlučuju baš neki detalji. Evo, ajde, vi mi recite bolje. Niste lošiji od njih, nemam pojma. Prosto izgubite ovo, a dobijete ono. Pa dobro, bilo je ono situacija gde stvarno izgubimo za dlaku, ali bilo je situacija gde izgubimo sa 8-1 i onda bukvalno dođemo svi u pleme, sednemo u vatri, kao ko će prvi da krene, kao šta se dešava ljudi, kao naš. A meni je bilo jako smešno, mi smo onda kad smo ušli u tu dubiozu, onda smo krenuli se tešimo, mama, mi živimo pravi survivor, oni jedu, mi to ne želimo. Mi nećemo hranu. Mislim se, mi nismo hteli hranu, kako da ne, tako da smo onda ušli kao mi živimo pravi survivor. Živjela bih pre njihov survivor, nego i naš. Čak smo u nekom trenutku i došli na tu ideju da skuvamo puževe i to ne baš one najlošije, one puževe, one male školjkice. Jeli smo supu od tih puževa i ne ponovilo se više nikada, bilo je grozno. Mislim da su najgore bile čufte od girica. Koje su pravi? Od girica. Sa sve kostima. Sa sve kostima. Mogu ste napraviti po štetu. Pa to je nešto slično. To je dobro ideo, ali nismo imali do kraja. Problem je zato što su bile skuvane u skroz slanoj vodi. Sa sve kostima. I onda su oni pasirali, dodali dva jaja od naših čuvanih koka, koje su nestale. Ja mislim da koke nisu nestale, nego da... Ja mislim prvo da ste vi dobili žito da hranite koke i da ste onda skuvali to žito i pojeli. Tako je bilo? Eto da. Ako sam ja nešto propustio... Kako ti to sad znaš? To je izgledalo tako što to su bili naši crni dani. Tamo kad smo bili, ja mislim, najgladniji. I onda smo mi došli na ideju, imali smo to žito. Niko neće da vidi, nije kao da nas snima milion kamera sa strane. I onda smo mi to kao na kvarnu vodu, misleći da je pirinač, slično izgleda. I sutradan. Onda smo krenuli da kukamo reporterima. Koke jedu ko blesave, klatne. Treba nam još žita. Treba nam još hrane. I oni vam kažu, je, snimili smo vas kako kradete. I onda su dva, tri puta su bili kao, okej, okej. I onda četvrti put su bili, vi mislite da mi to nismo videli? Misli, a kamera vidi kako mi ono, ajde. Znaš, kao, ne, vidi se. A meni reporterka jasno kaže, Nataša, pojeli ste žito, videla. Tako, ajde. Kao mi pojeli. Ne, kako smo mršljivi, da smo pojeli, ne bi bili ovako mršljivi. Onda, ajde kad smo kod hrane, da pustim jedan insert koji je na neki način vezan. Ajde. Ajde to. S obzirom da smo danas sjeli prvi put, ajmo reći, normalni obrok, čak sam se začudila svoje probavi, ali mislila sam da će biti bar malo smeđe, ali dalje sam ko mala beba i onako sve sluzavo, zeleno, malo. Mislim, veće je, ali onako sve nikakvo, jadno, baš se vidi da smo u Survivoru. Bravo. Pa dobro je rekla. Koliko je dobro opisala da je sve to sad video i možda se malo... Nadam se vraća. Prožima prosto situacija. Dobro, bar koke bile ukusne tad kad ste iskuvali. Kako? Kad ste iskuvali te koke i pojeli, jesu bile ukusne? Nažalost, nisam. Iskreno, ja sam se borila za to da mi to uradimo
zato što nas je Peta obudio u 3-4 ujutru otprilike po mom. I u više navrata sam mislila da ću ja da im presudim, ali nažalost se to nije desilo. Iće, presudim što nisi mogla onoj čaplici. To nisam dala. Čekaj, bilo sve po redu, ono supa pa rimfa? Da. Jeste pekli na kraju. Kamo sreće, bilo je 15 grama pirinča svaki dan, ali raskuvan do krajnje granice. Pa onda više piješ vodu nego što ješ pirinač, ali... Pa dobro, da, vidi, ja inače slabo jedan pirinač, generalno, nisam... Vidi se. Da, vidi se. Vidi se da sam na dijeti sa masnoćama. Ništa protein, samo masnoće. Samo što masnije. Aminokiselina, meni je zbog toga, ništa drugo. Ajde da pustimo insert iz tvog finala, da vidimo kako izgleda taj trenutak tog borca sa šampionom, tako su pravila TV biznisa. Meni je bilo zanimljivo ove godine kada je Survivor počeo i kada sam video, ajde da kažemo, casting, kada sam video takmičare, nekako mi se činilo kao da su ove godine birali isključivo lepe. Nekako mi smo slabo i mislili tada na kuću i na... Onako, saživiš sa svim tim, misliš da je to realan život koji tu provodeš. Ali nekako, mislim da smo svi očekivali da će biti teško. I fizički i psihički, ali iz mog ugla onako, ja mislim da ovako... Ne kaže se za džabe da je jedna psihološka igra i apsolutno jeste. Mnogi stvari ti se tamo poigraju sa glavom, mnogo moraš da razmišljaš, da ti mozak radi na 100%, a gladan si, izmoren, izmučen. Tako da, ali sve u svemu je jedno stvarno divno iskustvo i preporučila bih svima, eto, nadam se da će biti sledeće sezone, dosta ljudi mi piše oko prijava i svega. Želim da podržim sve ljude da se prijave, jer ovo što doživiš je... Da. Ako ste mladi, lepi, imate trbušnjake, prijavite se za... Ja mislim da bi trebali da primaju nas debele, razumiješ me, da to bude korisno, izgubimo neku kilažu tamo, znaš. Mislim da je to... Znaš kako brzo vratite kile posla, ne trebate. Lako do ravnog stomaka. Zanima šta mi kaže ovaj čovjek iz režije. Imao mi jedan drugi šov za tebe, to su oni debeli što... Pa nije baš toliko. S tim ljudima ja radim ovde, razumeš ti to? Pa to nema nije. Draga, hoću tebe da pitam. Evanja je sad spomenula ti, Saša dolazi u glavu, znam da ti imaš alter ego, je li tako? Da, Dragana. Kad se Dragan pojavio, da li se pojavio i koliko vremena je provodio u tvojoj glavi? Ja, pa iskreno nekako se spontano pojavio. Ja ceo život sam generalno u sportu i jako dugo se nisam već... Kad sam prestala da treniram, krenula sam u teretanu i dugo se nisam našla u nekom vidu takmičenja. I skroz me opet obuzeo taj adrenalin i ta želja za pobedom, kidanjem na terenu. Jako je divan osjećaj. To je bilo očigledno, ako sve mi. Da, možda i prenaglašeno. Ne, dobro je to. Kad gledam sebe ovako iz perspektive gledalaca, nekad mi bude kao, ok, ovo je možda too much. Ali to je moja iskrena emocija u tom trenutku. I jeste, najteže, fizički je teško, ali još teže je psihički. I to je ozbiljna psihička borba. Šta je najveći problem na psihičkom planu? Ustati ili odustati. Znači, nije sad ono, fali mi porodica, ne znam, tebe ću da pitam to odvojeno, tvoj slučaj komplikovan. Meni je najteže kad je palo, kad smo ušli tu kao tečinu gubitaka nagrada. Tad sam ja baš bila loša psihički i nekako preopteretiš se, razočarao si sam sebe. Onda razmišljaš šta će kući reći, šta će gledaoci reći, šta će ovako, šta će onako i nekako previše razmišljaš i samo o sebe još više zakopavaš. Pogotovo kada sutran opet odeš na taj poligon, ti nemaš tamo slobodnih dana. Nemoš ti da izađeš na taj poligon i kažeš ja se danas ne osjećam dobro, neću da idem. Ideš. Mislim, možeš li te pleme izbaciti? Ako sam dobro skapirao kako to. Tako da i kad ti je najteže moraš da staneš tamo i da se takmičiš, tako da jedna od mojih najvećih lekcija je da i kada misliš da ne možeš i kada razmišljaš da odustaneš, da moraš da stisneš zube i da nema ne mogu, nego naći ću način kako. Imam dva, ali... Imam dva zahteva, jedan od muškog dela moje ekipe, drugi od ženskog dela moje ekipe. U kojoj biste prvo? Od ženskog. Od ženskog. Ženski deo ekipe zanima kako ste uspjele da nemate izraske, da nemate dlake, da... Kako da nemamo izraske? Ne znam, mi ste se nije vidjeli, izgledali ste lepo do kraja. Bukvalno žene su u fazonu, šta su radile, da li imate neku tajnu, nemam pojma. Koja je tajna? Zdrave kose? Meghan Markle. Jod iz mora, so. Nekako tamo, nismo o tome uopšte razmišljale. I moram da kažem, posle mesec i po dana kupanja u tom moru, da mi je koža bila tako mekana i dan danas je valjda od tog joda, ne znam od čega. Čistije nego ikada. Da,
prosto i to da još nešto što se tiče higijene. Mi se tamo nismo uopšte osjećali, iako ljudi misle da smo smrdeli, da smo prljavi, da smo onakvi. Pričaju svojim. Mislim da je razlog za to hrana koju smo unosili, koja je čista, bez aditiva, konzervanasa i bilo čega osnovi, jake i začina. I prosto da zbog toga nismo... Pirinač, riba, more, mesec dana i svi ćete biti lepi. Jeste. Meni je palo na pamet da je to možda zato što, ako pođemo od ovoga što je Luka rekao, da imaš vremena da prispitaš sebe i da pronađeš unutrašnjeg sebe, ako idemo od toga da lepota dolazi iznutra, verovatno kada se čovek sretne sa svim svojim kvalitetima, manama, rašisti sve, počinje da emituje tu neku lepotu koju u ovoj gradskoj sredini možda teško dostići. Upravo to, ja mislim, izvini, ja mislim kao što smo se iščistili organizam svoj, ja mislim da smo mi iščistili svoju energiju, auru i sve što je vezano za to. Nekako u tim uslovima priroda oko tebe, sve to što ti se dešava, jednostavno živiš mnogo drugačiji život nego što ovde. Ovde mnogo živimo brz život, mnogo informacija, sva što se nešto dešava. A tamo si izolovan od svega toga, sam si sa svojom glavom nekako u toj prirodi i baš iz tog razloga mislim da se to i desilo, da se videla po nama. Da li možda imate utisak, ja često boravim na jednom malom čamcu na moru i primetio sam da posao je recimo krala na Brione da se za dva dana odmorim kao da sam negde bio 8 dana i došlo do zaključka da je to zato što nema zvukova. I mislim da nas u gradovima umaraju ovi zvukovi. I kad odeš negde gde je priroda i ne čuješ ništa osim ptice ili talasa ili vetra i to potraje neko vreme da si bukvalno u fazonu kao da si bio u hiperbaričnoj komori. Neki onako subjektivni osjećaj. Jeste. Evo, ja bih volao da Luka kaže zvuci ptica. Kakve su bilo? Nisu to ovi kao što mi znamo. Noć, ti ne znaš da li je to ptica ili je krokodil. Drekavac. Drekavac. Znaš, sve nešto vrišti, dere se. Znaš, ono... Samo fali tunel. Ne delo je baš gostoljubivo. Nije ono kao ptičica. Da. Nego ono, brate, po čebe tom svi čekaš kad da iskoči i neki... Ali prosto ti se tamo izoštre čula sva i vida i sluha i miris. Vrati se čoveku u ono životinsko što vjerojatno imamo. Tako je. Ne znam, neka reporterka je koristila dezodorans koji mi osetimo na, ne znam, 100 metara dalje. Osetimo taj dezodorans, prosto tako je. Znaš, kad smo jeli pirinač, klot pirinač, koje ljudi osetite ukus pirinča. I to jako osetim ukus pirinča, ne možeš da veriš. Toliko se oslobode ti receptori svega ovoga što, znaš, mi unosimo prvo tu hranu koja je prošla kroz, ko zna koje sve procese, ko zna koje aditive, sve pojačivače ukusa, ovo ono. I prosto su nam receptori sluđeni i zamaskirani. To sam htela kažem i za naš pogled na svet i sve ostalo i oko nas i onda kasnije i na naš um i sve, tamo se to dešava potpuno duboko čišćenje čoveka i čovekovog i tela i duše. Jeste tražili njoj da promeni dezodorans? Ne, ali htela sam nešto da dodam. Jedino čulo sluha nam je ostalo isto, pošto smo Anja i ja pevale svako veče. Ako baš i nije lepo čuti... Ne, pošto Anja pevala. Ti si pre za nju. Tako da smo im oštetili čulo sluha. Tega, na kraju je bio neki predlog da srušite logor tako što će Anja da peva dok kuća ne padne. Tako sam pravo. Tako je. Po tomu bi ostro. Ja sam pratila svoga. Znaš što je glavno? Ja i dalje mislim da ja znam da pevam. To samo oni ne umeju da prepoznaju. Samo ti kažem nešto, pripadamo istoj grupi. Mislim, ljubav prema pevanju je dovoljna. Ko peva zlo, ne misli treba pevaš i nikad ne znaš, za 20 godina možda otpevaš nešto kako treba. Tako je. Ko to zna? Ona je pusta. Ja nju ne sumnjam, nije to koliko loše peva, nego koliko ima loš sluh. Ne peva ona loše, nego je teško slušati. Da. To je problem. Za muški deo ekipe, da li mogu da kažem šta je bio njihov zahtev i molba? Njihova molba je bila da pustimo... Dragin insert. Ajde, može. Mogu pretpostaviti. Draga odlazi levo. I šta su bile čiste? Bile su. Sada kroz blato. Vidi se sasvim drugačiji pristup sada. Kod Drage. Izgleda da je ta glad stvarno uticala na nju. Uspela je lepo da se čokoladira ovde. Ovo je nakon ćevapa. To su različite vrste čavonskog blata. Imamo mekše, rastresitije, imamo gušće blato. I drugi element koji se može naći na poligonima ovde u Survivoru. Tako da pripremila se i pre nego što smo poligon, onda ga pojede za doručak. Sanja i Draga u jednoj od mnogih blatnjavih prepreka danas. Pločice na samom kraju. Moj Dragane, za Čiđi Miđi, moj Dragane, sa
samo mi priđi, drago mi je što s tobom mogu se Si kako opereš ovo posle igre? U čavonu. U čavonu. Mislim da je, da, u čavonu. Oprana je čavonom. Ja mislim da svaki Srbin zna za reku čavon. Da, da, Bojana. Pa, meni je najomiljeniji deo, da kažeš, kada mi tamo napravimo sebi frizuru neko nešto, ili eto, uspeli smo da je raspletemo i onda mi Nataša isplete pletenicu. I onda dođem na igru i onda vidimo da je blato. I onda, ne, okay. I to nije jedno blato, nego... Da, da, vidimo da je blato, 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 blato. I onda najgore svega kada ti se skori to blato i onda ti zateže ovako cijelo telo, kosa ovako, mislim, možda mi se polomi koliko se skorilo. I onda zađe sunce i onda naravno ne možemo prljavi da se vraćamo nazad, nego ko ajde u čavon. I onda ti ulaziš tu čavon i čavon samo više ovako brown mrlja. Svi kad uđemo, postane brown boje. Sada što zaključe kad bi čavon mogo da priča, ko zna šta. Ko zna šta bi. Ajmo sam ti glavnu stvar propustila. Ajde što ima blato, jedno, tri, četiri prepreke, i onda dođe lišć ili pesak, tačno se ispuhujemo onako kako treba. Za kraj, za kraj, lišć i pesak. Dobro, je li istina da ste škorpione koristile kao šnale? Ja. Mene je ujela škorpione. Legla sam dok smo spavali i sakrila mi se u duks. Ja stavila duks kao jastuk. I legla i odjednom izašao plih i sutra sam je našla u duksu. Da, nije to bila velika škorpija, nije ni bilo otrovno čim sam ovde. Tamo su male škorpice i često hoće da nam se zavuku kad spavamo u kosu. Kao što se meni desilo, zavukla mi se u kosu i pokušala sam da je izvadim, shvatila sam da je škorpija, bacila sam je iznad naših glava i mi smo tako nastavili da spavamo kao da se ništa nije desilo. Ja to kad bih video, ja bih pobegao odmah. To je najsmešniji deo, mi spavamo, mrkli mrak i samo nju čuješ, jao, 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 šta je, šta je, škorpija, gde si je bacila, iza glava. Dobro, evo. I jednostavno, tako se samo našteluješ da škorpija, tarantula, zmija, žaba, ne je žaba. Krabe su isto bile tamo. Krabe. A sad kad sam došla kući, uleti mi smrdi buba. Ja, smrdi buba. Bežim od smrdi buba. Evo, nije palo na pamet da kuvate krabe, mislim. Ja sam i na žaru sam je pravio. Bilo je brutalno, ali ti mnogo treba se najedeš i ti dok to čistiš sve, muka ti je na... Da, a nemaš onaj pribor što ti daju u restoranima. Nije da nemamo vremena, ali ne isplati. Ja bih učestvao u Survivoru, teoretski gledano, da spavam u hotelu, da me dovezu limuzinu na poligon, okej. Da mi izbalansiraju neku ishranu, znači pristajem da izgubim neke kilograme, da to baziramo na voću, ribi. Nutricionistu da imaš. Pa da, da imam svog nutricionistu. Mi tako ovde snimamo, ja preko puta imam apartman, šampanjac, jagode i samo pređem ulicu, uradim emisiju i to je to. I nekad kad mi je jako dobro, ostanem par dana tu ni ne idem. A ja moram kod lekiš da idem, za mene ništa poslažem. Pa vidi, pa ne... Moraš dođiš tamo kod mene u apartman, a to sad nije dozvoljeno jer sam ja, kako ti kažem, isto sa jednom Anjom i hoće da mi otfikari. Imamo neku demokratiju u kući, znaš, tako da šalim se. Pozdrav za Anju. Tako da bi ja prihvatio te neke uslove, znaš, to je, mislim da je to okej. Šta si rekao? Znaš priču za hobotnicu? Ne, šta za hobotnicu? Smo ulovili hobotnicu viljuškom. Viljuškom? Kako ste to izgledali? Znači, ne, išli po pričaku i naišli i ona kao vidi hobotnicu, ono, ne znamo šta da joj radimo, znaš. I kao, iznesemo te ceo kamen napolje na plažu i kao, čime sad da je rešim, razumeš? Kao šta, imam viljušku samo kod sebe, razumeš? I nas dvoje viljuškom je sada da je prepričao detalje. Zige zag, dobro. I donesemo u pleme i sečemo na sitno, bacimo na ulje, malo belog luka smo tada imali od pijace i s pirinčem imali smo restoranski obrok. Dobro, kad smo kod toga vrlo spitali, nešto li ste nastijeli neke mafine sa zemlje? Tako je, mogu ja da ispričam. Jer istina ste jeli neke mafine sa zemlje. Tako je. Evo ovako. Kad smo išli u Santo Domingo na nagradu, dali su nam svakom po 1000 pezosa da kupimo sebi nešto kao neki suvenir. Međutim, pošto sam ja zavisnik od slatkog, ja sam pitala da li mi možemo od toga da kupimo nešto slatko. Naravno, ne. Idete na večeru. Zašto vam ne daju to, ne razumiješ? Šta njih briga kako će potrošiti ti pare koje se... Valjda se boje da se ne pokvarimo ručak. Da. Što kao nećeš moći da jedeš. Kako da su nam roditelji naši? Još sam lepo rekla, imam posebnu pregradu u stomaku za slatko. Posebno za slano, mislim, Bože moj. Ne brinete za mene. Da. I tu su se našle neke devojke pored nas koje su prodavale mafine.
gde sam ja pitala da možemo da kupimo, oni su naravno ne možeš. I nekim slučajem, ne znam kako, je ispao jedan mafin na pod i tamo su ljudi prolazili i raznosili taj mafin. Ja sam ga sve vreme gledala i na kraju nisam više izdržala, prišla, zgrabila taj mafin, podelila na 4 dela i mi smo ga lepo pojeli. Kakav je bio osjećaj? Prelep mafin. Nikad slađi mafin. To mi je nešto najlepše u životu što sam pojela. Meni inače najčekla. Kad vidim da je nagrada hrana, energija koja se primeti kod takmičara, način na koji ulazite u borbu i oni koji osvoje, naravno, hranu, kakav osmeh na licu imaju kada vide tanjer, kad sednu u one neke restorane, ne znam, ti si išla na onu večeru nešto s 50 metara, je li tako? Da. Ali dobro, kapiram da si zbog Denisa bila nasmejana, ne zbog. Ne, Denis je bio prezanimljiv i duhovit, ali nisam zbog njega i zbog hrane, boga mi. Ne, taj osjećaj me zanima, čini mi se da bi neko najgluplje jelo delovalo kao obrok od 5 zvezdica. To ćeš morati plave da pitaš, pošto smo mi slabo. Da. Za sločevi krompir smo stapšali ko budali i radovali se kad smo bili da to... Pa da, to je, da. Rekao sam da ću da ti ostavim ovaj deo, ti imaš dvoje dece, ili tako? Da. I danas je moja ćerkica rođena. Stvarno, srećan rođen. Srećan rođiš. Kao neko ko takođe ima jedan dve ćerke, kako si izdržala tu da budeš odvojena? Da. Video sam da si plakala kad ste izgubili onu igru za telefonski poziv ili Skype, šta je već. Jako je čudno. Prosto kada dođemo tamo prve nedelje, naravno da ti nedostaju tvoji i misliš na njih svako veče, ali prosto izdržavaš, nije ti ništa toliko teško. Druge nedelje se već onako malo teže nego prve, a treće nedelje se raspadaš. Treće nedelje ti je pakao, samo misliš o njima i kad ideš na igru i kad se vraća. Ali zaista nema nikakve komunikacije? Nikakve komunikacije. Meni je bilo nešto najteže. Ajde, dobili smo to pismo, nismo se čuli sa njima. 80 dana ja nisam ni videla ni čula svoje ćerke, što je meni bilo pakao, jer sam se budila noću i prosto sanjam ih svako veče i sanjam ih kako ćute. Ne mogu uopšte njihov glas, ne mogu da se setim njihovog glasa. Što mi je bilo strašno, zbog toga sam najviše plakala, ali htjela sam 100 puta da odustanem, ali nisam došla tu da odustanem i zbog njih sam se borila do kraja. I... Kako izgleda taj susret kad se vratila? Pa joj. Teško, evo, ne razdvajamo se, ne daju mi čak ni do radnje da odem i kad psa spustim samo na sekundu dole, jedna od njih dve je sa mnom, tako da se ne odvajamo, uživamo i... Pa dobro, vraća se sve u normalno. Tako je, sve se vratilo u normalno. Kako su izgledali vaši susreti sa vašim porodicama? Ja se pitam šta je bilo da sam ja zapravo pobedila, pošto sam ja dobila takav doček. Prvo me je dočekao veliki transparent tamo kod nadvožnjaka, pa sam to prvo, onda su mi milion poklona koje sam dobila, onda uveče bili su i trubači i svašta nešto. Kažem, pitam se kako je bilo da sam stvarno pobedila, ali uživala sam, bilo je predivno, emotivno. Grila sam ih, ljubila sam ih, gledala sam ih, samo da ih se nagledam, ono koliko smo se uželi za ta 3 meseca, stvarno. Jesu lepo mirisali. Jesu. Ali nekako, eto, na kraju, tamo su nam te nagrade bile negde i najbitnije, ta pisma i taj neki kontakt sa njima. Čisto da ti kažu možda i neku smernicu i nešto, ti kažu da te vola, da je sve okej. Ali sad je nekako slađe, posle 3 meseca kad se niste čuli i videli, sad je još nekako slađe sve ovo. Izvini, samo moram da dodam to kad je rekla doček. Mene je muž dočekao sa 14 metara dugim transparentom. 14 metara, koji je jedina preživela. I vatromet koji je trajao možda 10 minuta i jače. Oduševila sam se, cijela zgrada je bila obložena tim transparentom. I hvala mu na tome. Bravo, Arlen. Vas dvoje. Ja se teo kažem, meni je najdraže bilo kad smo dobili one slike i pisma, poruke, u stvari slike. Kad sam razmotao sliku i video svog dedu i nas trojicu na sankama, majka je tačno znala što treba da mi pošalje, da me podigne. I to je ono što sam hteo kažem. Znači, u tim trenucima, kada mi je bilo tamo najteže, bar meni, nekako sam, samo da sam imao nekoga od mojih bližnjih, znači, da li je od porodica, prijatelji, da mi samo na trenutak da mi se javi, da mi kaže, ono, sve u redu, nastavi dalje. Pošto to jeste i šou i negde i zabavno karaktere i sve. Ne, vidi, to je šou nama koji gledamo. Da, ali mi smo... Vama je ozbiljno iskustvo i ozbiljno takmičenje. Da, ozbiljne teške momente tamo, pre svega zbog te gladi, pa onda zbog toga što nam fale nam prosto naši ljudi i sve ostalo
nešto ulazi dalje u to. Da ne kažem ti gubici koliko utiču na neki moral da nastaviš dalje, da što se zapitamo da li sam ja za ovo, zašto sam ovde i tako sve ostalo. I... Draga ti. Meni nešto što je obeležilo je zato što momak moj je otišao u vojsku, u školu rezervnih oficira kad sam ja otišla u Survivor i jednostavno, baš zato što nismo osvajali te nagrade, niti sam se nešto čula s njim, niti sam znala kako je njemu, zato što i on prolazi kroz neki svoj Survivor. I onda taj moment kad sam nakon 80 nešto dana njega ugledala u vojnoj uniformi na aerodromu i ono kao videla ga kao vojnik, izazvalo je u meni još jedno lepše... Žene vole oficire. Možemo da otpevamo. Ali dobro, čekaj. Meni je ovo jako zanimljivo. Ti si onda faktički jedina bila 100% sigurna da nema šanse da će onda nađe neku devojku. Pa da, jedino ovo je... Realno, vrate. Pa da je dobro, ima i žena tamo. Ali... Pa dobro, da, ali to mislim je... da se ona svakako i plaši ako mu dođe Dragan. Ovo, šta će to biti? Šta će to da bude? Da. Sigurno je bilo i toga. Došli ste ovde pre koliko, 2-3 nedelje ili... Tako nekako. Da. Ne znamo ni mi tačno. Da li ste zadovoljni onim što ste zatekli u smislu efekata koje Survivor ima na publiku, u smislu kako je publika koga od vas doživjela i u smislu, kako sad to da nazovem, raznih stvari koje vam pišu po društvenim mrežama? Evo, možemo ovako redom da krenemo, ali ti kao pobednica prva da... Evo ovako, mene je dočekalo kad sam ušla na taj Instagram i kad sam pogledala sve to. Ja ne mogu da vam opišem koliko pozitivnih poruka, lepih sastava, svakom odgovorim. Trudim se da nikog ne zaobiđem, da znate koliko nekom nisam nešto odgovorila, odgovorit ću. Prosto sam videla da ima loših komentara, negativnih, što se tiče na tim Survivor stranicama. Ali prosto ne treba nikog da neko mrzi, prosto svako ima svoje favorite. Jednostavno tamo s kim se ja nisam slagala, verovatno su njegovi fanovi vređali. Tačnije, to se sve svodi na vređanje i na mržnju. Pa, zato sam vas pitao, jer je to klasičan bullying na internetu koji je ozbiljna tema u Srbiji i ovde se svašta izdogađalo dok vi niste bili tu. Ova zemlja je skrenula na pogrešan put i verujem da je i to za vas bio stres kad ste došli i videli šta je bilo, ali jedna od bitnih stvari je taj buling na društvenim mrežama gde gomila mladih ljudi je žrtva toga, gomila mladih ljudi i proizvodi to, tako da je vrlo zanimljiva ta podela stvari. Zato me zanimalo iz te neke potpune izolacije gde si pronašao sebe, gde dolaziš zdrav, željan ljubavi, željan porodice, željan svega, zatičeš sa tu neku poplavu, haos jedan na... Uvrede, ne znam ovo, ne znam ovo. Ali prosto to su sve uvrede, uglavnom na fizički izgled, što ja stvarno, mislim, ne obaziram se na te komentare, prosto sam navikla i u životu da imaju te neke predrasude ljudi o meni i samim tim mi stavljaju epitet loše majke, pošto sam, jel, istetovirana. To sam navikla već da dobijam takve uvrede. Stvarno je tetovaže vezuju se? Da. Prosto kad vide tako ljudi, odmah misle da sam ja neka tamo majka, ja sam u stvari jako dobra majka svoje deci i to se može vidjeti na moje deci i to mi je najveći. Da. Zvijem se, u šoku sam potpuno. Pa da. Ja sam istetoviran, nikad mi niko nije rekao da sam loš ćale zato što sam istetoviran. Tebi se ne primeti pošto si stalno zatvor. Pa ne, ja kad slikam go na moru, onda se vidi sve. Anja, ti? Pa evo, ja mogu da pričam iz moje perspektive. Ja sam zaista se susrela isključivo i samo pozitivnim komentarima. Jao! Ali zaista ja sam tako, mislim, eto to verovatno su i drugi ljudi videli i stvarno beskreno sam ponosna na to. Ponosna na to što su ljudi prepoznali neke prave vrednosti u meni koje se danas slabo cene. To su, eto, to neko vaspitanje koje... Na taj račun dobijem i najviše komplimenata, tačnije moji roditelji, iako mi je drago zbog toga. I zbog toga osjećam veliku odgovornost prema svoj deci koja to gledaju, da nastavim da šaljem dobru poruku njima. Jer nekako vidimo i sami te društvene mreže da su te neke vrednosti onako po strani. Ono što je prvo udarno i to te društvene mreže, ta golotinja i sve što se servira nekako. A i tekako želim da prenesem poruku svim mladim ljudima da i tekako ima mnogo i obrazovanih, vaspitanih i smernih ljudi, samo jednostavno ne dolaze do isticaja od mora tih nekih drugih stvari sa strane koje se dešavaju. Tako da ja sam iskreno stvarno presrećna sa onim sa čim sam se susrela, ali isto moram da se nadovežem na to da
nikako ne podržavam način na koji ljudi pišu, šta izgovaraju. U redu imati neku konstruktivnu kritiku, ali da vrijeđaš nečiji fizički izgled i onako, baš onako najgnusnije uvrede da izgovaraš, apsolutno ne podržavam. I baš i da se nadovežem na to što nas je susrelo, sve to što se izdešavalo, mislim da svaki dan treba da se priča o tome da je to jedna jako teška tema, da se nikada ne zaboravi šta se desilo i da malo porazmislimo svako od nas ponaosob sa glavom šta kako dalje, jer mnogo ljudi ima decu, mladi ćemo imati decu, a treba da živimo za neko bolje sutra, ako je ovo bolje sutra, umrat ćemo da se zapitamo. Ovo sigurno nije, da. Sigurno nije bolje sutra. To je više nego očigledno. Ja... Sad dolazimo do Luke, čini mi se da si ti nekako najviše popio. Na vrhu brega. Na vrhu prvi na udaru. Da, ono kako kažu Amer, I want to embrace you. Jer ja već 13 godina samo to dobijam na društvenim mrežama. Mali, debeli, ružni, ono i tako dalje. Sad, okej, ja sam... Znači, ti si naša struja. Da, ali vidi, ispostavilo sam se ja stvarno otporan na to. Mnogi su probali, ništa se nije desilo sa mnom. Ali kapiram da ljudi nisu i kapiram da se ja i navikao malo radeći ovaj posao. Prosto izložen sam, sam sam se izložio, pa je i normalno da dobijem to. Ali evo, ajde, ti nemaš tih iskustava, vjerojatno si se pitao šta je bre ovo? Upravo to, znači dok nisam ostio na sobstvenoj koži, nisam ni razmišljao uopšte o toj, kaj da kažemo, kategoriji nasilja koja je danas sve više izražena. Ono što si rekao, došli smo u našu lepu zemlju i željni ove naše divne zemlje i naših ljudi i svega. I nekako onda smo prvo dobili te informacije od naših, od prijatelja, šta se ovdje izdešavalo, šta se dešava decenijama unazad u ovoj zemlji, to je svima jasno, gde se sve propagira nasilje, da ne kažemo na televizijama. Slobodno reci šta mislim. Pa da, mislim da na televizijama, mainstream televizijama, propagira se bukvalno nasilje, promoviše i tako dalje. Dođemo i čujemo sve te informacije i onda još o sebi čitamo takve stvari po društvenim mrežama. Ja sam negde najviše na udaru, ali sam čitao, neću lagati, čitao sam komentare na početku. Svi su dobili vrlo ružne komentare. I to je ono što smo rekli i na fizički izgled i na kako nisi pogodio ono, pa sad da ne kažem kakve sve uvrede. I smatram da je to negde na mene uticalo tih prvih dana da se osjećam stvarno jako loše. Već ono kasnije sam malo porazmislio i sve, smatram da sam već negde zreo čovek da mogu to da shvatim i svarim. Ali danas je sve više mladih ljudi koji ulaze u te poslove, influensa, ne znam, objavljuju po društvenim mrežama, YouTube-u i tako dalje. Ako takve komentare budu dobijali, to može da izazove vrlo ozbiljne. Pa već je bilo nekoliko slučajeva vrlo tragično. To sam teo kažem, kako onda ljudi nepoučeni tim iskustvima ne porazmisle malo kada uzmu tako i ishitreno sednu i da pišu takve stvari? Ja mislim da društvene mreže tome i služe, da neko dođe i stresa sve negativno što ima u sebi. Da li njih to ustreći kad napišu? Ali da, to je hranjenje nekog tog sobstvenog ega ili ja ne znam čega. Zato što to svakome ostavlja mogućnost da bude lep, jak i pametan. Jer ga ne vidimo, znaš. Ali Ivane, ono što sam teo isto da dodam, da to postaje ozbiljan deo, segment našeg života, taj, što ja kažem, paralelni univerzum, društvene mreže i moramo da jako dobro se zamislimo šta se tamo dešava i da obratimo pažnju i to moraju neke institucije da reaguju u tom slučaju. Znači, ne sme se dozvoliti da takve stvari uopšte izlaze u javnost i da utiču na nekoga i... Ja sam saglasan potpuno, ne znam koliko ste uspeli da ispratite, mi šetamo već neko vreme na tu temu, pa ako se niste, ako ste se odmorili, ako vam se forma vratila, dobro ste došli, prošetate. Subotu u šest. Da, subotu u šest, pa možda ćemo eto nešto da postignemo, nemam pojma, vidjet ćemo. Kaži, dragi, dobro. To sam htjela isto da kažem, u moru negativnih komentara zapravo na Survivor stranici. Oni zapravo nisu ni merilo koliku zapravo podršku svi mi dobijemo i na ulici i u našem inboxu. I od male dece kojima smo uzori i koji su vidjeli neku zdraviju stranu. Oni koji hoće da vide negativne strane i da uživaju u drami, da vređaju drame, oni će to raditi i ne možeš da ih promeniš, niti trebaš da se pravdaš nekom i da ih menjaš. Ali najtužnije je meni nešto kad pomislim, ja se stvarno nadam da ti ljudi koji ostavljaju te odvratne komentare,
onda ne ustanu i kao odu Srbija, da protestuju Srbija protiv nasilja, a onda dođu kući i ostave takav komentar. To, teško, to je tako lice. Da, ne možemo da znamo, to moguće. Ja se stvarno nadam da ne rade to ti ljudi, da su samo to neki, eto, iskrivljeni ljudi koji treba da se probude i da shvate kakva tuga je obuzela našu državu i one stvari što su se dešavale kad smo mi bili u Survivoru i kad smo saznali po izlasku šta se desilo. Mi smo se onako strešili i mislim da smo, ne znam, u šoku bili. Danas smo u šoku i dalje smo u šoku i definitivno treba nešto se menja iz korena jer teško, crno nam se piše. Da to u stvari, da to potiče iz nekog dubokog nezadovoljstva kod ljudi. Pa jeste. To je neko nagomilano nezadovoljstvo. Pa znaš kako to je, moja procena da svako od nas ima neko svoje emotivno bure i samim tim i kao nacija imamo neko nacionalno emotivno bure. I to emotivno bure poslednjih 35 godina se puni uglavnom pomijama, okay? I uglavnom na silu gaze petom da stane što više, da stane što više. I u jednom trenutku to bure eksplodiralo. I desilo nam se šta nam se desilo, dešava nam se. Dakle, mi imamo mesecima, imamo 19 femicida od početka ove godine, što je takođe strašno. Imali smo dva masovna ubistva, masovna pucnjave, bodenje noževima, razbijanje sekirama glave. I šta ja znam, bukvalno se čovjek plaši da otvori novine ili da ode da vidi šta se dešava. I to sigurno nije slučajno. Prosto takve stvari se ne dešavaju slučajno. Tako da ja mislim da je pravo vreme da se narod probudi. Negde mi se čini da narod mora da shvati da država neće sama postojati kao lepa i dobra. Država je naša, nije ničije drugo. Znači, naša je država i od nas zavisi kako će da bude. Od ovoga koga biramo za vlast, do toga kako se ponašamo na ulici prema svom prvom komšiji, prema tome, to je, ovo moramo da shvatimo kao jedan ozbiljan alarm. Da, ali narod je očigledno dugo ćutao i onda oni koji vode sve ovo, misle... Prirodno je, vidi, ti se uvek sklanjaš. Znaš kako kad ti kažu, pusti budaluk. Upravo to sam teo kažem. Obično kulturni ljudi koji gledaju negde svoju porodicu, svoja posla, da tako kažem, se ne mešaju previše u sve i onda se dešava taj efekat ćutanja i onda oni... Ali kažem ti, sad pomisle da to može. Svi su se umešali, vidi, svi su se umešali. To je više nego očigledno. Tako da, ja se nadam nekom dobrom rezultatu za nas u smislu budućnosti, da nekako to bude prijatnije za sve nas koji živimo ovdje. Sad smo otišli u tu, kao mačka. Sad ja vraćam, vidi. Da, pokušam, ali on ne dozvolja. Ne, teo sam kažem da... Čupaj, Ivane, čupaj. Toliko lepih stvari, ali naravno ovo je sad nešto u fokusu što bi ja voleo da alarmiram, da nekako ukažem ljudima šta je problem, ali šta divne stvari su to što deca na ulici prilaze sa svih strana, slikaju se, zaustavljaju mi auto. Ne znam, dobijam na ulici, dobijam samo reči hvala i pod i svega i u inbox. A ovo dalje na tim chatu. Ne treba da se obazirate na to. Lepo je biti popularan u principu. Lepo je biti popularan. Tako da uživajte sad u tome. Bićete do sledeće sezone Survivora popularni. I onda. I pa ne, bit će sve to okej, ali eto, sad je taj neki trenutak, treba se opustiti da uživate u tome i da gledate samo pozitivne strane. Predlažem da pustim jedan video za kraj, a to su, ja mislim, tvoji pokušaj da skočiš na glavu. Ajde da vidimo. 3, 4! Nataša, prva takmičarka, ja mislim, crvenog plemena koja... Čekajte, stanite, ovo je zabolelo ponovo! Filipe, evo konkurencije! Filipe, evo konkurencije, pa ovo je bio skok sa Žeželjevog mosta pravo na stomak. Sa Žeželjevog. Nataša i Hopcup poskočiću, ali dobro, i jedna i druga su tu, kose se nisu zaglavile, opet katastrofičan skok. Nataša, čekiću ruke. A, kako je to? Devojka iz Novog Sada, lagano, popela se na prste, pa sačuvate papir. Ima vremena, usavršit ćeš to. Ja to tamo nisam videla, tako loše. Boki daje brutale komentare, toko je dobar, brz. Ja se izvinjavam, samo u kom trenutku Bane unosi mikrofon, pošto ima jedan poklon za tebe. E, Bane ne unosi mikrofon, niste ispratili to. Bane je dodao loptu klincima na banjici i sapleo se, pao i pocepao nogu na neki stubić i nema ga još dve nedelje. Ali imamo Ivana koji ga menja. Znači, ne može usrvati. Da, Bane nije usrvati. E, ovako, ukratko, pošto moj nadimak je ostao munjica od Survivora i to je nekog zaživalo kao zaseban lik. Ja želim nešto poradim sad na tome kao svom brendu. Ja znam da ti imaš dve ćerkice. Pa evo, za sve mlade i starije munjice... Tegir je uvijek dobra stvar. Ne, ne majice, ne majice. Ne majice, super. Hvala ti mnogo.
Hvala vam stvarno, je. Wow. Jedno manje, jedno veće. Ja, preslo. Nice. Hvala ti mnogo, ovo je baš, baš pažljivo. Pošto smo mi odbacili sve materijalne stvari koje naučili smo to tamo, ovo je nešto što nam je mnogo značilo. Kokos, zove se kokos dijeta. Da. Kokos dijeta. E da, vidiš tebi pogotovo. Ja bih mogao to da probam. Zašto njemu znači, pogotovo? Kokos dijeta. Što hoćeš da kažeš? Ti si rekla sama. Ne, ne, ja sam razumeo. Razumeo si poruku, nemoj da brineš. I znaš što je još dobro? Ovo će me podsjećati na Loku uvek. Ne. Znači, ne. Na Loku. To je dobra stvar. Hvala vam, stvarno vam hvala mnogo. Eto, ne znam šta da vam kažem. Bili ste divni, imali ste dobru sezonu, lepo ste se borili, bili ste i lepi i uspešni i sve je bilo kako treba. Uživajte sada u toj svojoj slavi i želim vam samo dobro u budućnosti i nadam se da će tako i da bude. Hvala, hvala vam što dovoljili vreme dođe. Hvala tebi. Imamo muzičke goste, slušat ćemo Lenu i pesmu Mali milion sa nedavno objavljenog debitanskog albuma San o snu iz kolektiva Mister Mister. A posle toga dolaze moji komičari koji nisu ovako lepi, ali zato nisu ni pametni ni uspešni. Ostanite sa nama. A ostanite sa nama. Laži koje Ivan Ivanović ne bi voleo da čuje u dokumentarcu o sebi. Nakon srednje škole, obrazovanje je nastavio u keš taksiju. Naslov videa na porno sajtu kada bi ga pisao Dragan Jevučićević. Budala si ako ne platiš taksiju. Budala si ako ne platiš. Odakle pravo da pokazaš je, ja ništa nemam kada tebi već dala sam sve. Ovo doba kad se trudim da potisnem te, sve samo pitanje vremena. Da li trajeće vekovima, davila bih te u sobstvenim suzama. Koliko pitanja imam, al nemam odgovora. Što više želiš, što ne dobiješ, onda kad većinom slučaja propadne sve, ne preostaje ti ništa, već da boriš se. I dalje stoji samo pitanje, da li trajaće vekovima, davila bih te u sobstvenim suzama. Koliko pitanja imam, nemam odgovora. Koliko dana mi preostaje da sve okončam, a da razum mi ne pobegne. U zalu čekam da sve odgovore dobijem ili da prestanem da verujem. Da li je moja bol samo moja bol ili izgleda da nemaš ništa s njom. Nemam samo jedno pitanje, mali milion ih je. Odakle pravo da plašiš se, čemu inat kad već đavolu prodaš smeh, od tebe ostaje mi samo gre. Da li je to sve što mi preostaje, da li traja će vekovima, davila bih te u sobstvenim suzama.
samo jedno pitanje. Dobro. Dobro. Vratili smo se. Kako ste, momci, ste dobro? Da. Cool. Super. Dobio K2. Da. Jeste. Sestri dalje to rade drugačije. A ako hoćeš, mogu ti pevati Jungle Emotion. Zaista ne moram. Jungle Emotion. Dobro. Kapiram da ste dobro. Jesmo. Nisi dobro kao ja, ali ste okej. Dok nisi zapevo, bili smo dobro. Bili smo odlični. Izvini, ti slavuju. Mitrovački slavuju. Nije poenta u tome kako si otpevao, nego šta si otpevao. Ne, pojete i u tome kako je otpevao. Adekvatno je, vratili smo se ovo ono. A da, jeste. Hoćeš da pevam Braća to rade drugačije? Da bi se meni dopalo, da, znao sam da ćemo na tu stranu dobro. Ti si konzervo čoveka, ti gažem, ja sam čovek svetskih shvatanja. To je isto. Tako da, ako hoćete da pogledamo šta smo naučili prethodne nedelje, pa da uđemo u ovaj deo. E sad, majok. Ne, a? Misliš ne? Ja, ali nemamo sad, vidi, sad je glupo da ubijamo vreme, nema Survivor posle nas. Da, sad možemo da... Ko inače što radi? A ništa, onda pušta. Sad publika ne dolazi, sad publika odlazi. Daj da ih zadržimo. Daj sad žuri onda. Šta se emituje na ovoj? Da. Kud, ja znam šta se emituje na ovoj televiziji. Već si normalno. Možda i to neko voli da gleda pa da i njegu. Pa ja ne znam kad se ja emitujem, a ne šta se emituje posle mene. Da, dobro, to je isto. Okej, da vidimo šta smo naučili prethodne nedelje. Da predsednik Vučić planira da kupi plac sa pogledom na Dunav, jer su stanovi sa pogledom na Savu preskupi. A, istina. Da su reportaže Nemanje Šarovića sa SNS mitinga najbolji dokaz da srpski radikali odgajaju vrhunske zabavljače. Da je Vesić bio sa Karleušom na mitingu. I to je tako, ali ko nije? Da je Toma Momirović zaključio da je Srbija pobedila inflaciju, a što se njega tiče verovatno i na Euroviziji. Da je Aleksandar Vučić dobio autobuse od Kurtija da zajedno vozaju narod. Dobro, hoćemo da igramo ove, a? Ajde. Ja sam silno uzbuđen, imamo dobre panele večer. Inspirativno je sve kako treba. Međutim, da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Ostaćeš Bane, može. Bane, unosi mikrofon! Ja nastavim svojim Bane, to je omož našem Bane, to ova emisija bez Baneta prosto nije to. Tako ja znam. Bane je pozicija, ne ime. Da, tako je. Prošli put je Tamara unosila mikrofon, eto da ne... Sigurno publika misli da sam senilan, pa ne znam koja, ali... Čovjek se zove Ivan, tako da je nemoguće da zaboravim da Ivan unosi mikrofon, ali u mojoj glavi to će uvijek biti Bane. Bane, ljubavi, ti si jedan jedini u mom srcu. Eto, to je snažna poruka. Da vidiš stvarno dobru poru. Čekaj. Moram da primetim da je Ivan toliko dobro odradio Banetovu ulogu da mikrofon nije na dobrom mestu. To sam sam hteo da ti kažem. Pa znam, ali samo Bane ume, brate, da razumeš, nije? Ljudi banalizuju... Vidi kako... O, Silijano ima taj final touch. Ima sa glavom, znaš. Silke ima gvint, bato. Či nema šta. Ljudi misle da je to bezvezan posao, ali samo Bane ume mikrofon da... Bane nedostaješno. Srđan, kad je namestio mikrofon, on ga je banalizovao. Dobro. Dobro. Okej. Igramo prvi panel. Dakle, rečenice, a one će biti laži koje Ivan Ivanović ne bi voleo da čuje u dokumentarcu o sebi. Dakle, laži koje Ivan Ivanović ne bi voleo da čuje u dokumentarcu o sebi. I kad je on zapevao, K2 se raspao. Pa da, lako mu je bilo da snima emisije, jer ga je publika u studiju nosila svojom energijom. Nedelje je provodio mirno sa svojim prijateljem Vesićem. Jeli su grašak i pričali o projektima. Laži koje Ivan Ivanović ne bi voleo da čuje u dokumentarcu o sebi. Odrastao je u miroljubivom i elitnom kraju Beograda. Sve što je stvorio ne bi uspeo da ga brat Ognjen nije pogurao. Pozdrav, Zogija. Da, njegova jedina i prava ljubav uvek je bio Partizan.
Te večeri tokom Lokinih orgija je i dobio ideju za emisiju Četiri i po muškarca. Laži koji Ivan Ivanović ne bi volio da čuje u dokumentarcu o sebi. Kao telohranitelj voleo je da kaže, čučni ti za mene i bezbedan si. Za Dinčić je planirao kviz električna stolica, ali produkcija je rekla ne. A ogromni svetleći penis je kupio da ga podsjeća na drugove iz vojske. Prestao je da igra košarku kada su počeli da ga koriste kao loptu. Ovo je rizično što radi. Laži koji Ivan Ivanović ne bi volio da čuje u dokumentarcu o sebi. Nakon srednje škole, obrazovanje je nastavio u keš taksiju. Visok je tačno 171 centimetar. Laži koji Ivan Ivanović ne bi volio da čuje u dokumentarcu o sebi. A ono za demonju, to se Ivan samo šalio. Ništa mu nije poljuljalo karijeru, kao ta homoseksualna veza. Kako bih vam rekao, nije Bane samo mikrofon unosio. Laži koji Ivan Ivanović ne bi volio da čuje dokumentarcu o sebi. Survivor nije prvo mesto gde je Điđu sreo golog. To, to mu bre Bulić sve napisao. I ponavljao je šesti jer nije imao visinu za sedmi. Ne, ne, nije tačno da je čitao tuđe fore. Naime, on nikad nije naučio da čita. Laži koji Ivan Ivanović ne bi volio da čuje o sebi u dokumentarcu. Nikada nije intervjuisao predsjednika, iako je ovaj više puta tražio. Jednostavno mu je televizija bila suđena, budući da je vamračni sin Baneta Vukašinovića i Josipe Lisac. Josipe Lisac. Bože. Rođen kao Ivan Lisac. Jer nisu bili u braku, razumiješ? Pa onda bi bio valjda Ivan Vukašinović. Ja, dobro, ne vezi, ajde. Inako su laži. E, visinu i figuru imam na Ćaleta, znaš tako. Da je to to. Dobro, dobri ste bili, stvarno ste bili. Pa, hvala. Ajde. Vidjet ćemo, a meni su... Ako legne plata, da li smo... Znači, teo ti kaže, meni suzi idu od smeha, platu tek treba dobijeti. Znači, vrate, ja u fazonu vidim ove ljude, koliko su hrabri. Da, da. Treba šetati subotom, ne? E, imamo mi neke svoje zahteve za subotu. Te 2023. šetao je svakog petka. Svakog petka. Dobro. Drago mi je što je čovjek koji prima najveću platu napravio najveće sranje, tako da to će prijeti mom budžetu. Veoma se radujem. Idemo dalje. Igramo naslov videa na porno sajtu kada bi ga pisao Dragan Jevučićević. Dakle, naslov videa na porno sajtu kada bi ga pisao Dragan Jevučićević. Lešinari deru hijene. Dvojica pripadnika ološ elite na jednu siroticu. Izvoli, Niđo. Ovo ima muda ko Vučić. Budala si ako ne platiš taksi. Budala si ako ne platiš. Naslov videa na porno sajtu kada bi ga pisao Dragan Jevučićević. I ja ti kažem, ne idi uz guza. Pokvarila ju se mašina, ali nema da plati, jer ju je Đilas ostavio bez posla. Dok hejteri pljuju domaće zdravstvo, pogledajte šta u Nemačkoj moraš da uradiš za pregled. Naslov videa na porno sajtu kada bi ga pisao Dragan Jevučićević. Napad sa leđa, kao mene onomad, u dupe. Deda odbranio čas srpstva proti dve prozapadno orijentisane omladinke. Čekaj, čekaj. Hrabra nastavnica pruža podršku, ni pljusak joj nije mogao ništa. Naslov ide na porno sajtu kada bi ga pisao Dragan Jevučićević.
Jovana Jeremić, looking like beskusnik iz preskakao kepeca. Sedeo je mirno, a onda je maćeha uletela i tražila samo jedno. Čekaj, čekaj, čekaj. Došao da je instalira SBB, pa da vidite šta je uradio sirotoj ženi, zanemela očok. Naslov ide na porno sajtu kada bi ga pisao Dragan Ljevočićević. Bilo ih je najmanje 200.000. Četiri musketara. Naslov ide na porno sajtu kada bi ga pisao Dragan Ljevočićević. Grupa afričkih migranata nasrnula na samohranu majku. Nije za one sa slabim stomakom. Nije mogla znati šta je cimerka radi iza leđa. Ispove studentkinje iz provincije. Naslov ide na porno sajtu kada bi ga pisao Dragan Ljevočićević. I to su mi zapadne vrednosti. Britanka maltretira lipicanera. Lažnim udom nasrnula na maćehu, komšije sprečile tragediju. Da li je realno? Pa sestra ti je. Naslov ide na porno sajtu kada bi ga pisao Dragan Ljevočićević. Neustrašivi član SNS-a objašnjava kako je spasao polu sestru koja se zaglavila u veš mašini. Eto, to su mi stavili u usta. Dobro je. Znaš šta je problem? Kako odmiče, ti stvarno imaš utisak kao da čitaš Informer, a to je baš gadno, mislim. I onda nekako si... Dobro, da bi igra bila regulana do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon. I zato sada... Bane iznosi mikrofon! Ovaj loš miris Informera može se savladati samo rubrikom Stigla me pošta. Krećemo od mesta broj 5. Običan dan u kancelariji, znaš što je. Idemo na mesto broj 4. Ovo je bio fazon, to sam baš i htjela, znaš, to je to. Mesto broj 3. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. Ne. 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 Ovo nije izgledalo kao dobra ideja ni na prvom klipu. Ali znaš o čemu se radi? Onda ima neko gledalo u sobi, on bi postao svestan da on izgleda kao dobra ideja. Da nije krenulo na dobru stranu. Ljudi sebe drugačije doživljavaju. Mesto broj 2. Evo, mačka šta radi. Oho! Ruma! I mesto broj 1. Pobednički video je poslao Ilija Jovanović iz Valjeva i on je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite, budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Momci, hvala, bili ste izuzetni. Kaži, Johnny, sve za tebe, druže moj. Hvala, Ivane, brate. Pošto su vikendi postali suviše tenzični u društvu, ja sam odlučio da zasmejavam u junu ponedeljkom, tako da pozivam sve da dođu 5. juna u ponedeljak u Bitefart kafe u Beogradu. Malu neprijatnost izvodim za vas. To je tvoj stand-up nastup. Tako je. Tako da... Lepo. Nemojte ništa, dođite obavezno.
na plakati piše mala neprijatnost, a zapravo je velika neprijatnost, tako da... Da, Johnny daje uvijek više nego što kaže. Da, da, da. Johnny uvijek da više. Johnny Stroman. Johnny, Johnny, da ti kažem nešto, nisam do sad govorio. Mnogo mi je drago što si deo ekipe, strašno sam ponosan na to što si deo ekipe. Tek ja. Dodao si nam nešto što nam je možda falilo, malo neke inteligencije i talenta. Ta, šalim se, ne, stvarno mi je drago zbog toga i evo, šta ja znam, ne znam, hvala ti što si pristao da radiš sa nama. Odluka nije bila teška. A, hvala vama. Hvala vama što ste nas gledali. Ja bih vam sada rekao šta sledi, ali stvarno nemam pojma. Ali sigurno nešto dobro. Mislim, zašto biste... Iznenađenje i lepa stvar. Da, zašto biste mijenjali kanal, ovaj, na svim drugim kanalima je sve bez veze. Tak. Sutra smo ovaj, 4:30, subota uveče, znači kad se budete vratili iz ovaj, šetnje, možete gledati... Ovaj. A sad mogu da vas pozovem da dođete sutra na šetnju, dakle subota 6:00, bit će strašno zanimljivo. Znači, čini mi se da će sutra biti najzanimljivije do sada. Tako da, eto, ako ste razmišljali gdje da provedete subotu popodne, dođite tamo, svi se družimo, sve je lepo i volimo se i imamo neke lepe želje, ne samo za ljude, nego uopšte za ovu našu zemlju, pa se nadamo da ćemo u tome i uspeti. Ali ne zaboravite, braći i sestre, sami smo krivi za sve što nam se dešava. Tako da, glavu gore, idemo napred. Laku noć, hvala vam.